Ai, sobe um pouquinho, vamos. Sobe um pouquinho, vamos. Dobro. Jesam, jesam. Deda mraze, želim Porsche Carreru za novu godinu. Želim i ja. Dobra. Čekaj. Zato sam sebi challenge da snim pjesmu 24 sata. Dobro. Za 15. Ajde. Glovna, bio sam bob, voda je u govna. Bio sam šaša zlata, bio lud. Čudan muzik, bio sam čud. Teta mraza kvalička. Teta mraza, ej. Zanimljivo. Very interesting. Ne znam što da kažem. Sviđa mi se. Oh. Pa ne znam. To je jako dobro skladano, jako dobro napravljeno. To ima sve svoje autoritete i kuš, ona, mora da kida. Ja, kuš, ono nije fair što je
Kuša ona nije fair što je ukinuto i što su roknuli i strekali i sad to ne možeš nigde naći, osim ako si prije našao ili ako je neki sad ono debil to naravno uzeo i stavio kao svoj video i jedno tako ga možeš sad vidjeti i to nije prva nego već druga pjesma koja se tako eto dogodila, tako da to stvarno nije u redu. Ništa, to je bilo sve. Ča, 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 ča. Idemo za kraj. Idemo za kraj.